Kao što su najavili, Danko Jović, direktor Niškog zavoda za zaštitu prirode, naš gost. Dobro jutro, Danko, dobrodošli. Dobro jutro. Pratili ste već vesti juče iz Toplog Dola. Nimalo prijatna situacija, ni za meštane, a boga mi ni za Staru planinu. Prva i osnovna stvar, ajmo da definišemo ulogu Niškog, u stvari Zavoda za zaštitu prirode, kad je reč o prirodnim resursima i planinama. Manje više, ja znam vaš stav kada je reč o mini hidroelektranama, ali da čujemo generalno. Pa dobro ste rekli, znači ne Niški zavod, nego generalno Zavod za zaštitu prirode. To je stručna institucija koja se bavi zaštitom prirode, kako je ime kaže. Znači, naš krovni zakon je zakon o zaštiti prirode i mi se strogo držimo tog zakona. Inače, zavod postoji od 1948. godine i sva zaštićena prirodna dobra na teritoriji Republike Srbije su zaštićene zahvaljujući radu ljudi iz Zavoda za zaštitu prirode. Naravno, kroz prvo zaštićeno prirodno dobro je upravo bilo na našim nekim tu prostorima, Ripajka kod Soko Banje, kasnije je bila prekonoška pećina, a ovo čisto kažem, ilustracije radi koliko je ovaj prostor jugoistočne Srbije značajan, tako da su prva zaštićena prirodna dobra zapravo u Srbiji potekla i nastala ovde na našem prostoru. Između ostalog, znam da ste vi u Niškom zavodu izuzetno aktivni, ali zaštićena prirodna dobra jesu, ono što se kaže, krovno pod ingerencijom Zavod za zaštitu prirode Srbije, a onda i vas. I kada govorimo o prirodnim resursima, nisu ona neograničena i kada čujemo mišljenje vas stručnjaka, izgradnje mini hidrocentrala u tom obimu, kakvim je planirano ili je neko planirao, bi moglo trajno da ugrozi tu prirodu. Pa evo da kažem, znači, ingerencije vezano za Zavod za zaštitu prirode je stručna institucija koja daje uslove zaštite prirode za, kad pričamo eto sad o mini hidroelektranama, za izgradnju mini hidroelektrana. Ti uslovi mogu da budu pozitivni ili negativni, ali glavni ključni činilac kontrole čitavog tog posla na terenu jesu ministarstva. Prvo naše ministarstvo zaštite životne sredine, a onda ministarstvo građevine, energetike itd. E sad, kada se prave planovi šta će se praviti na nekom prostoru, u gradu, ali tako i u zaštićenim prirodnim dobrima, pitaju se određene institucije, relevantni faktori, tako kažem, počeši od političkih predstavnika lokalnih zajednica, potreba države itd. I davne 1987. godine napravljen je neki katastar mini hidroelektrana koji je predviđao potencijalne lokacije za izgradnje mini hidroelektrana na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Te lokacije kojih se danas svi drže i vrlo često pominju kao Bibliju, oni zapravo nisu Biblije, nego su, kao što sam malo pre rekao, potencijalne lokacije. Što znači da su to mesta koje je nekada neko te 1987. godine video ili procenio da bi mogla da budu mesta na kojima će se praviti mini hidroelektrane. Ali da li će moći da se prave mini hidroelektrane na tim lokacijama, to će naravno vreme pokazati. I zapravo, zato postoje sve te institucije, počeši od Srbija voda, preko lokalnih samouprava, građevinske inspekcije, pa između ostalog i Zavoda za zaštitu prirode, koji treba da, kada im stigne zahtev za izgradnju neke mini hidroelektrane na nekoj potencijalnoj lokaciji, da utvrdimo da li ta lokacija odgovara za izgradnju mini hidroelektrane ili ne. I u jako velikom broju slučajeva te potencijalne lokacije su jednostavno procenjene da nisu pogodne i data su negativna mišljenja što se tiče zavoda, rešenja da tako kažem, a neke su date i kao pozitivne i dozvoljena je izgradnja mini hidroelektrana. E sad, hoću vrlo važnu stvar da kažem. Postoje problemi u zakon za zaštitu prirode, kao i svaki zakon, nije savršen. On se svake godine nadograđuje, ne svake godine, nego na određeni period se nadograđuje u smislu poboljšanja. I mi smo dugo godina radeći po tom zakonu,
ustanovili mnoge greške i manjkavosti zakona i vršili smo apel i na naše, prvenstveno na naše ministarstvo. Ono je to koje treba da predloži Vladi Republike Srbije da dođe do nekih promjena vezano za taj zakon. I konkretno, kada se u posljednjih 10 godina počelo, kada je u posljednjih 10 godina počelo intenzivna zainteresovanost za izgradnju mini hidroelektranama, a posebno posljednje 3 ili 4 godine, mi smo, kažem, u tom desetogodišnjem radu prepoznali određene stvari koje nisu dobre i koje su manjkale u zakonu, pa smo apelovali na naše ministarstvo da se učine te promene kako bi se zakon poboljšao, a time i priroda zaštitila. Neka od naših preporuka svojevremeno bila je, recimo, i izrada hidrobioloških studija koja bi podrazumela, nismo mi tu ništa izmislili, jednostavno struka i nauka su nam praktično govorile i odnosi na terene su nam dali jasne pokazatelje da to treba da se radi, a pogotovo kada smo proverili iskustvo u svetu, pogotovo u Evropi, tamo se rade, one se zovu biološke studije ili hidrološke studije, mi smo nazvali hidrobiološka studija, koja je podrazumevala za kada se neka potencijalna lokacija prepozna kao interesantna za izgradnju mini hidroelektrane, odnosno kada neko podnese zahtev za njenu izgradnju, da je potrebno da se vrše naučne istraživanja u prvo 2 do 3 godine o trošku investitora. 2 do 3 godine na toj lokaciji kako bi se utvrdilo nulto stanje i svi procesi koji se dešavaju u prirodi, počeši od bilansa vode, količine vode i tako dalje i svih živih bića koje se nalaze na tom prostoru. Pa tek onda, nakon te hidrobiološke studije, se ustanovljava da li je ta lokacija pogodna za izgradnju ili nije. I ukoliko nije, jednostavno ne dozvoljava se izgradnja mini hidroelektrane. I još jednu vrlo stvar, ali to nije prihvaćeno, odnosno ti naši apeli nisu urodili plodom, ja se nadam da će u nekom narednom periodu to ipak da se desi. I hoću da kažem, kada ste malo prepitali za Staru planinu, ja sam sad tu malo šire otišao, na Staroj planini je bilo predviđeno, je predviđeno po tom katastru, 127 mini hidroelektrana. Ali kad kažem Stara planina, ne mislim samo na zaštićeno prirodno dobro, nego na čitavu planinu. Do sada, to je podatak od pre godinu dana, do sada je prema Zavodu za zaštitu prirode Srbije sa Stare planine, sa prostora Stare planine, bilo podneto negde oko 60 akata. Ali to nisu samo akti za, to se spekuliše sa tim podacima u medijim, pominje se 65 mini hidroelektrana, tako dalje. To su bili akti koji su se odnosili i na mini hidroelektrane, ali su se odnosili i na pokrivanje krova, pravljenje kuća, pravljenje zasada i tako dalje. Od nas je do sada traženo negde oko 15 mini lokacije za mini hidroelektrane. Od tog broja, sad taj podatak je već i drugačiji, mi smo izdali 8 pozitivnih rešenja, a mislim da smo izdali 4 negativne rešenja. Mislim, bilo toliko. Od toga je do sada napravljeno su samo 2. Tako da, hoću da kažem da nije baš tako sve crno kao što u prvi mah izgleda. E da, planinske reke jesu veliki resursi, pa vi ste učestvovali kao sagovornik u filmu Kanjon reke Vučjanke, pa ste između ostalog rekli, evo divnog primjera kako hidroenergetski potencijal može da se iskoristi, misleći na hidroelektranu Vučje. Sve su to moćni graditelji radili početkom 20. veka. 20. veka, da. U to vreme. To jeste i veliki građevinski poduhvat, ali i način kako može taj kanal koji je pored reke, ta kontrola da voda normalno i u letnjim mesecima otiče tim koritom i to funkcioniše i radi. Ali to izgleda investitorima skupo. Sad ću da vam kažem. Mi smo, obzirom da se čitava priča, da tako kažem, oko mini hidroelektrana nas intenzivno zahuktavala. Mi o tome smo pominjali u nekim radnim mojim gostovanjima i tako dalje, ali evo sad prvi put pričamo baš onako detaljnije. Hoću da vam kažem da smo mi prošle godine na poziv ministarstva i vlade Republike Slovačke bili, znači predstavnici zavoda, direktor zavoda i nas nekoliko kolega, i ja sam imao sreće, bili smo u Slovačkoj kao evropskoj zemlji koja je daleko otišla napred
u odnosu na Srbiju u smislu zaštite prirode i u smislu izgradnje mini hidroelektrana. Pa smo imali prilike da vidimo, odnosno ne samo mini hidroelektrana, nego generalno izgradnju obnovljivih i iskorišćavanje obnovljivih izvora energije, kako se to kaže. Austrija, pošto se na granici, oni su se opredelili za vetrogeneratore, a Slovaci su se opredelili za mini hidroelektrane i za solarne baterije. Tako da smo mi obišli nekoliko i solarnih postrojenja, ali i nekoliko mini hidroelektrana, koje su nam, znači, njihovo ministarstvo zaštite životne sredine i predstavnici ministarstva energetike su nas vodili na te lokacije da vidimo kako se prave mini hidroelektrane u Slovačkoj. E sad me nešto zanima, imamo gledalce na vezi, ostanite, molim vas, tu, pa ćemo za minut, dva da vas čujemo, samo da Danko nešto pojasni. Nekako mišljenje ljubitelja prirode, pa hajde kažemo i najveće većine građana, je da ukanaliti planinsku reku u cevi je zločin prema prirodi. Za moj pojam neshvatljivo, zaista, da ne govorimo o ljudima koji tu žive i kojima ta reka znači život. Zaista neshvatljivo. Da li je to slučaj, da li su i ukanaljene te reke, planinske reke u Slovačkoj u te cevi ili ne? Ne, mi smo obišli pribranske mini hidroelektrane, to su mini hidroelektrane koje se, gde se struja proizvodi odmah na toj brani, znači nema cevi, nisu to derivacione mini hidroelektrane. E, to je to. Da čujemo vaše pitanje, mišljenje. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Živan Pasić sa Mašinskog fakulteta. Drago mi je. Inače, katedra za hidroenergetiku. E, bravo, izvolite. E, da. Upravo ste vi sada dali pojašnjenje, hteo sam da se javim i da dam pojašnjenje zašto se ljudi bune protiv gradnje malih hidroelektrana. Vaše zadnji komentari su u stvari dali pojašnjenje, tako da sam to čuo, možda se ne bih uključio. Znači, da bi dobili snagu za malu hidroelektranu, potreban je protok i turbinski pad. Da bi investitori povećali turbinski pad, oni grade hidroelektranu derivacionog tipa. Znači, duž rečice stavljaju, rečicu stavljaju u cevi i time povećavaju turbinski pad. Kada bi se gradile brane na takvim mestima, pribranskog tipa, oni bi dobili možda recimo pad, turbinski pad od 5 do 10 metara. I ovako stavljanje tipa derivacionog tipa, oni dobiju možda pad od 50-80 metara. I time povećavaju. Inače, kad bi se gradili pribranskog tipa, onda se ljudi ne bi bunili, jer tu bi dobili neku akumulaciju tu, koja je dobra za kupanje, za ribolov, za ovo, obogatili bi prirodu. Znači, treba da se zalažemo za odobravanje gradnje hidroelektrane pribranskog tipa u takvim mestima. I to bi dalo rezultata. Jeste, investitor dobija mnogo manje, ali, kažem, jedino dobije takvu dozvolu. Profesore, zahvaljujemo na javljanju. Pa, izgleda da u ovoj situaciji u kakvu se nalazimo, jasno je i razumljivo šta se time dobije, dobije se veće količine energije, dobije se veći broj kilovat sati, a taj kilovat sat dobijen iz mini hidroelektrane je, ne znam, 6 puta skuplji od kilovat sata dobijenih iz termoelektrane. Izgleda da jedinu korist imaju investitori iz ove priče. Tako ocenjuju stručnjaci. E, može. Mislim, profesor je potpuno u pravu. Hvala mu na podršci, ali hoću da kažem da opet se vraćamo na onu hidrobiološku studiju i detaljno istraživanje, jer i te pribranske brane nisu pogodne za sve vodotoke. Znači, što ne znači da treba da se prave u tom slučaju derivacione, nego zapravo ukoliko se proceni da određena lokacija nije pogodna ni za pribranske, onda u tom slučaju ne bi trebalo da se dobije dozvola za izgradnju mini hidroelektrana. Eto, to sam samo htio da kažem. Znači, svaka promjena u prirodi i svaka pregrada na reci predstavlja određeni problem. Ali mi živimo u 21. veku i moramo da se suočimo sa tim, i ono što treba posebnu pažnju posvetiti jeste posebno posvetiti pažnju i izgradnji, i to smo takođe apelovali, da posebnim vrstama ribljih staza
jer svaki vodotok, u zavisnosti od svoje veličine, količine vode, vrste organizama koje žive u toj vodi, zahteva tačno određenu vrstu riblje staze. Nije moguće da se prave po određenom šablonu iste riblje staze za sve vodotoke. Znači, to je posebna nauka. Dakle, svaka mini hidroelektrana jeste priča za sebe, svaka mini hidroelektrana treba da prođe obimnu studiju i da dobije dozvole, pre svega od Zavoda za zaštitu prirode, vi ste ti prvi, da li može i na koji način, kasnije urbanizam. Izvinjavam se, znači mi smo samo jedna od 27 institucija koje po objedinjenoj proceduri izdaju svoje rešenje i mišljenja za dobijanje lokacijskih, odnosno građevinskih dozvola. Jedno od 27. I izgleda da samo zavod je institucija oko koje se lome koplja. Ja bih tu smeo slobodno da pomislim da verovatno druge institucije sve daju pozitivne uslove, jer niko na njih ne upere prstom, samo na zavod. Zavod je jedina institucija koja je praktično na braniku odbrane, da vam kažem, ministar Trivan se izjasnio jasno protiv ovakvog vida gradnje. Ja nisam rekao da sam, ja sam protiv stihije i protiv nestruke, kako da vam kažem. Znači, jednostavno postoje tačno jasna pravila gde može da se pravi i gde ne može da se pravi, a čini mi se da se jedino zavod tu bori koliko god može. Evo, bori se, izgleda, bori se i grad Pirot, pa da vidimo prilog. Oni su doneli jednu bitnu gradsku odluku koja možda, verujemo, promeniće situaciju na Staroj planini. Iz budućeg prostornog plana grada Pirota biće izbrisane sve lokacije za izgradnju mini hidroelektrana na prostoru zaštićenog područja Stara planina. To je na današnjoj konferenciji za novinare obelodanio direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Stav nas kao obrađivača plana i gradske uprave kao naručioca koji smo usaglasili jeste da iz našeg prostornog plana u budući izbacimo sve mini hidroelektrane u zoni zaštićenog područja Stara planina. Očekujemo takođe, s obzirom da postoje takve najave, da i nadležne institucije ministarstva u toku ovog perioda donesu odgovarajuće odluke i izmene zakonskih propisa i da i u samom prostornom planu područje posebne namene Stara planina koji izrađuje država Srbija, takođe ovo isto bude urađeno i da praktično ta dva plana budu kompatibilna kada budu donešena. Svilarov je podsjetio da su po važećem prostornom planu u zaštićenom području Stara planina predviđene 43 lokacije za mini hidroelektrane, a van zaštićenog područja još 15 lokacija. Da samo podsjetim da je važeći plan, prostorni plan opštine Pirot donet 2011. godine, da je od tada bilo više primedbi i zahteva za izmenama i dopunama tog plana, da je takođe zakon o planiranju i izgradnji više puta od tog perioda do danas menjan i sve to je uslovilo da mi kao preduzeće koje se bavi tom tematikom predložimo gradskoj skupštini, gradskoj upravi da ne radimo izmene dopune, nego da pristupimo izradi potpuno novog plana, prostornog plana teritorije opštine Pirot. Taj naš stav i zahtev je prihvaćen i mi smo izradu novog prostornog plana praktično ubacili u naš program poslovanja za ovu godinu, a Skupština grada Pirota je donela odluku o pristupanju izradi plana na aprilskoj sednici. Realizacija ovog projekta počela je pripremom katastarskih podloga za definisanje građevinskog područja po parcelama. Posle toga u izradu prostornog plana biće uključeni i saveti mesnih zajednica sa svojim predlozima. Do kraja godine biće pripremljena dokumentacija za javni uvid. Eto, ako čuli smo, pored Zavoda za zaštitu prirode koje je na braniku zaštite naših planina i reka, eto i grad Pirot jednim važnim dokumentom stavio do znanja da ne želi bez, jel da, stručnog mišljenja, bez svih uslova da se grade i zabranjuje se malte na urbanističkim planom. Da se narod probudio, da tako kažem. Znači, jer džaba zaštita bilo koja na papiru, ukoliko ljudi, lokalno stanovništvo o tom svom prostoru ne brine na adekvatan način.
Ja mislim da ne bi bilo ovakve reakcije narod, o tome govorio malo pre profesor Spasić u direktnom telefonskom uključenju i vi, da se te reke ne stavljaju u one metalne cevi, da se ne pravi onaj vid mini hidroelektrane koji bi davao veću energiju. Neko akumulacijono jezero ili način na koji se to radilo, rekli smo početkom 20. 1903. godine da. U kanjonu Vučevke, da se na taj način gradi i stvara, što je skupo, ili između ostalog, evo ga i Sićevačka klisura, park prirode, imamo branu, imamo jedan kanal i pored tog kanala potpuno novi razvijeni biljni životinski svet. Nažalost moram da kažem da naš zakon prepoznaje tu vrstu mini hidroelektrana i on ih odobrava. Znači, prema trenutno važećem zakonu zaštite prirode, u trećem stepenu i u drugom stepenu zaštite dozvoljeno izgradnje mini hidroelektrana. Tako da je to veliki problem. Mislim, mi na osnovu tog zakona, ukoliko nemamo čvrste argumente i dobro obrazloženje, zbog čega na nekom, ili naravno artefakte iz prirode, mi nemamo način da taj prostor zaštitimo drugačije. Jer ukoliko mi se nosimo nekom svojom mišlju neutemeljenu u zakonu, struci, u nauci, to se lako obara na sudu i mi onda imamo problem, lično odgovaramo. Evo, gledamo slimke iz okoline Toplog Dola, vidjet ćemo i poznate vodopade, to je zaista prirodna lepota. E sad mi recite, hajmo na ono čime sam nekako i otvorio ovu priču, šta te planinske reke znače za živi, biljni, životinski svet i zapravo šta bi značilo za prirodu kad bismo mi potok skrenuli u jednu cev? Pretpostavljeno, nesto bi čitav ekosistem. Moram da kažem da, naravno, stvar je u tome što sve te mini hidroelektrana, mislim, ne bih volio da zazvučim kao neko ko pokušava njih niti da brani, niti da opravdava, ali stvar je u tome što i kada oni investitori dobiju te građevinske dozvole, prema projektnim zadacima i projektima koje oni prave, uvek je napomenuto da se za proizvodnju električne energije koristi samo višak vode. Znači, neka voda koja kada u proleće ima jako velike količine vode, pa onda taj neki višak vode odlazi u cevi i od nje se proizvodi struja. I to je jako lepa ideja i to je super. Da, što znači da jedan veći deo vode praktično ostaje u koritu i praktično ne remeti odnose prirodne u prirodi. Međutim, situacija kod nas je izgleda drugačija. U praksi bi bilo to potpuno drugačije. Da, da, imao sam prilike da vidim i to. Videli smo i potpuno suva korita, videli smo... Vlasinsko jezero, na primjer. Na primjer. Dobro, Vlasinsko jezero... Mislim, oko Vlasinske, taj deo Vlasinske. Da, to da, zato što Vlasinska akumulacija je EPS-ova akumulacija. Mislim sam oko Vlasine... Znači, postoji jako veliki broj negativnih, naravno, postoje i pozitivni primjeri, malo pre smo ga pominjali nekoliko puta, postoji u Temskoj, takođe ona stara hidroelektrana koja je takođe... I u Bučiju postoji. Prelepa i u Bučiju, ali hoću da kažem... U Ravnom Bučiju prema Staroj Planini, od Kalne, tu imam, isto sam i lepa, isto hidroelektrana. Znači ima pozitivnih primjera, ali ima jako puno i oni su ti, to su ti primjeri koji narušavaju čitavu ovu priču. Znači, investitori pojedini ili možda čak i određeni poveći projekt, sad da ne baratam tim brojima, praktično u želji da dobiju što veći profit, celu reku guraju cevi i to stvarno nije dopustivo. Ali, tu sada opet stupa na snagu, zatajao je opet sistem. Znači, tu svako zaštićeno prirodno dobro ima upravljača. Svako zaštićeno prirodno dobro obilazi pored upravljača, obilazi i lokalna inspekcija, znači koja ima ingerencije na onim prostorima, kad kažemo Stara planina, ne u zaštićenom prirodnom dobro, ali na Staroj planini koja nije u zaštićenom prirodnom dobro, znači na lokalu i okolini Knjaževca, Zaječara, Pirota itd. I naravno Republička ekološka inspekcija koja treba da, i inspekcija Srbija voda, koje upravo te stvari treba da kontrolišu na terenu. Zašto se to ne radi, to je opet pitanje za njih. Da čujemo vas, izvolite. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, slušamo vas. Dobro jutro. Predstavite se. Ja sam gledateljka sa Stare planine, a inače sam udata u Nišu.
Dobro. Molim vas, pošto se priča o rekama i o hidrocentralama ili ne znam kako već, da li neko misli za ti ljudi gore koji su ostali za autobusi, za kretanje iz Pirota do selo? Verujte, ja putujem kolima, ali slučajno se desilo da letos nisam mogla da idem da obiđem oca kolima, pa sam išla autobusom. Iz kog mesta je otac? Ja sam iz Jelovice, a majka mi je iz Dojkince, odakle je Tupavica ova, koja se reklamira. Vodopad Tupavica. Da. Htela sam da kažem da sam putovala autobusom od Pirota do Jelovice. Nije to autobus, gospodine Žiko. Oni su pustili gore na sva ta sela jedan minibus. Yes. Ali znate šta, moj kombi ne može da registrujemo zbog godišta, a mnogo bolje radi negli taj minibus koji prevozi 10 sela, putnike sa 10 sela. Ja sam išla i snimila, nego unuk mi je izbrisao zbog igrice. Putnik drži sa konopac za kola, ona poljska konopac, vrata do, od Pirota do Jelovice. Mi smo išli u Slavinju da ostavimo putnici i onda je celim putem čovjek držao vrata sa konopac. A dole minibus nema prtljažnik. Znači mi mora koji smo pošli da nosimo svoje torbe unutra, a sedišta sva razdrndana. Ja ne znam dobro, koji... Pričamo, ja vas izvinjam, ali pričamo o planinskim rekama, to jeste veliki problem i upravo zato sam saslušao. Želim da vas pitam, da čujem vaše mišljenje i kroz Jelovicu, ja sam prošle godine bio u Jelovicu, divan jedan potok koji prolazi maltene kroz sred sela, da čujemo vaše mišljenje o ovome. Što... Pa šta da vam kažem, mi smo imali hidrocentralu, Jelovica je imala hidrocentralu, mi smo imali svoju struju. Ja ne znam šta da pričam o tome, to je sve lepo i možda za ljudi koji, ljudi nema gore više niko da se brine, ne znam kako da kažem, nema ljudi, nema ko da brine o onim ljudima. Hvala vam, to jeste problem, međutim, moram da kažem, ne znam da je to za Jelovicu, ali za druga sela, čini se da se posle ih nekoliko godina sa turističkom promocijom tog dela Stare planine nešto menja. Pa kada krenemo, vidimo i u Rsovcima kuća za izdavanje, vidimo i obnovljena infrastruktura do Dojkinca, pa i u Dojkincima sada je bio sabor posvećen krompiru, pa je počeo da radi do duše za vikend u Dojkincima jedan restoran, sve veći broj turista, ljudi koji posećuju Staru planinu, verujem da će neke nove generacije naći interes i otprilike to je tendencija da kod nas da se vikend i slobodno vreme provodi u neku netaknutu prirodu. Ja mislim da će ići na bolje, Jelovica je jedno divno selo, imam ja jednu drugaricu u Jelovici. Mi smo, znači Zavod i Srbije šume koji su upravljači tim prostorom, posljednje 4 ili 5 godina započeli intenzivnu saradnju upravo na promociji tog prirodnog dobra. Pa smo u tom kontekstu, pošto upravljači imaju... Konkretno, Danko, vi pre 25-30 godina ste počeli da promovišete i prve emisije smo radili i govorili o Staroj planini pre 20 kusur godina. Jeste, ali hoću da kažem... Tako da kažem da ste vi jedan od pokretača te inicijative i promocije Stare planine. Ali hoću da kažem da smo intenzivno radili na nekoliko projekata. Postavljali smo veštačke duplje, odnosno kućice za sove. Napravili smo brošuru jednu o sovama koje žive na Staroj planini. Pokrenuli smo inicijativu upravo uređenja tih staza, onda podržali upravljače da naprave na most preko Tupavice, dali im ideju da to čitavo pokrenu. Oni su nabavili jednu veliku količinu opreme za posmatranje ptica, za ispitivanje kvaliteta vode. Oni su napravili uz našu pomoć nekoliko edukativnih staza gde deca idu i upoznaju vrednosti Stare planine kod, ne mogu sad da setim kako se zvaše polje, ali kod Vlkovije, tamo kod mesta. Napravili smo čeku za bird watching, za posmatranje ptica. Tako da mislim da onda, naravno, te brošure i knjiga koja je izašla, sve to polako
u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota. Ja mislim da se to lepo vidi na terenu, da je krenula priča na Stari planini, a da ne pričam Zavod za zaštitu spomenika kulture, koji je pokrenuo čitavu inicijativu zaštite sela Gostuše, koje je kameno selo i koje se nalaze na Staroj planini u okviru zaštićenog prirodnog dobra, pa su tu organizovani neki seminari upravo u Dojkincu. Tako da hoću da kažem da se puno radi i na promociji Stare planine i zaštiti Stare planine. I meni je drago što su se ljudi probudili, ali je činjenica da ima jako malo ljudi po tim selima. Mi srećemo samo stare ljude preko leta, možda ponegde sretimo i neke mlađe, ali kako počnu da padaju snegovi, Stara planina potpuno opusti. Jeste, to je činjenica. Ja sam čak prema Tupovici razgovarao sa advokatom, uglednim pirotskim advokatom, koji je napravio kućicu, svoj onako prirodni ambijent gde provodi leto, a zahvaljujući vašem angažovanju, ajde kažemo i sredstvima iz prekogranične saradnje Srbije i Bugarska, Tupovica je dostupna sada svima i može kolima da se dođe, mada uvek preporučujemo pešaka, 5 km od Dojkinca do Tupovice jeste jedna fina pešačka tura, a ono kako je uređen prostor, ono je lepota Božja, sa dva mostića, meše sa vejnicima, sa mestima za sedenje i dalje. Čitajući o mini hidroelektranama i o toj projekciji nastaloj za izgradnju krajem 80-ih godina, kada bi se napravile, Danko, kažu stručnjaci koji su to, sve mini hidroelektrane, 200-300, u slivu Južne, Zapadne, Morave, reke Ibra i Drine, udeo električne energije od mini hidroelektrana u ukupnom udelu struje bio bi jedva veći od 5%. Pa, koliko je to visoka cena koju bi priroda platila i svi mi za tih 5% struje? Pa čak u jednom trenutku bila inicijativa da se izjednači kilovat sat, upravo to je ono što motiviše sada investitore, sa kilovat sati koje se dobije iz drugih izvora energije, jer sada je povlašćeni status, to znate, kao obnovljivi izvor energije. Imate komentar, 5% struje, neka budi 6% struje, a planinskih reka nema. Ja sam biolog i u to se ne razumem, verujem stručnicima koji to kažu, ali eto, to mi daje potvrdu još jednu da je za svaku izgradnju, pogotovo mini hidroelektrana, potrebno da se radi i studija ekonomske opravdanosti na kraju krajeva. Pa bi možda i to, ne samo studija izvodljivosti, opravdanosti, studija procene rizike itd. Znači, tu treba jedan studiozni prilaz svakom takvom energetskom objektu, znači i solarnim i vetrogeneratorima, da bi se utvrdilo upravo to šta je skuplje, dara ili mera, mislim, jednostavno rečeno. Pomenuli ste biljni životinski svet, sove. Ja sam uživo, prošle godine sam, gde su arbanaški kladanci na tom polju, gledao sam vetruške. Ne znam koliko je to retka ptica kod nas, ali igra vetruške na Staroj planini je doživlje koji se pamti čitavog života. Dalje čuo sam, ja ne znam, sada znam da Vidri ima, Moravi kod Lalinca su mi tamo pričali za Vidre, da su upale u neki ribnjak, sve podavile, ali su mi rekli na Staroj planini da ima Vidri. Je li imali Vidri? Ima ih čak i u Trgoviškom i u Sveljiškom Timoku. Ti to je, kažu, fantastična slika kad ti gledaš Vidru. Ima na Staroj planini. Ima? Da. E, kažu. I sada, eto, ostane mi još malo vremena do kraja, Danko. Na kraju, optimisti smo. Evo, kažemo, i ovo što je donao grad Pirot, vi ste stalno na braniku prirode, to što se kaže. Nažalost, na sreću, sada više niste izgleda usamljeni. Predsednik Republike, prvi čovek države, imao je sastanak sa tim ljudima. Dato je uverenje da ništa neće preko noći da se radi. Međutim, eto, sve nas iznenadile one informacije iz Toplog Dola da su građani ponovo morali golim rukama na građevinske mašine i da bilo incidentnih situacija, razbijenih glava i tako dalje. Nemile scene, nemile scene. Ali nekako da smo optimisti smo. Ovo je jedna lavina koja i jedan otpor koji će, verujem, na kraju dati rezultate u korist prirode. Ja se iskreno nadam da i apelujem na sve ljude da se nekako, ne samo institucionalno, jako stalno priča da su institucije zatajile, nisu institucije zatajile.
ali pojedinci, rekao bih, možda u tim institucijama ovo su zatajili, tako da, kad, mislim, to pričam, pričam generalno i samo o zavodu, pošto se u druge ne razumem i ne znam, ali jako dobro znam šta mi radimo i kroz koliko studioznih, jer na mini hidroelektranama i na tim studijama, odnosno rešenjima o zaštiti prirode, pozitivnim, negativnim, generalno mišljenjima, ne radi jedan čovjek, radi desetak ljudi različitih profila i tim problemima se prilazi jako studiozno, ali kažem, opet u skladu sa naoružanjem koje imamo. A naoružanje su nam struka, nauka i zakon o zaštiti prirode koji naravno ima svoje manjkavosti. E da, jedan gledalac, Milan, kaže, možete da zamislite one divne useke i kanjone reka Stare planine kada se stave u metalnu cev, kako bi izgledao taj kanjon, kako bi izgledao taj vodotop. Nikako, Milane, naravno da možemo da zamislimo. Nestale bi one vidre koje smo pomenuli, pastrmka takođe, koja ima planinska pastrka, i još mnogo, mnogo. No, ovaj čitav krajolik, pa pretpostavljamo da na nekim mestima da je ukanaljena na taj način reka, nestoji i biljni svet u okolini, jer ta voda koja je tu, sigurno da od životnog značaja za taj biljni svet, pre svega. Imaš jedno uključenje. Halo, hvala vam, evo, pratim reakciju preko ovih naših društvenih mreža, podrška za ovu priču, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa, nadam se da je pitanje u vezi sa temom, mislim, dobro što ste ovo pokrenuli. Mini hidroelektrane, to je tema planina, planinski potoci, zaštita prirode. Da, govorili ste i ovim vetrogeneratorima. Vetrovima, da. Dobro. Pa me interesuje mislim, zaista je žalostno uništavati na taj način, što bi se reklo, taj životinski svet i sve, a dobio se vrlo mali efekti, kako je vaš gost rekao. Ali me zaista interesuje, pošto sam čula neke stvarno neverovatne cifre, da možda sad vaš gost to ne zna, ali možda vi to možete da pokrenete. Mene interesuje, postoji stavka u našem računu za električnu energiju koju plaćamo i to je 6 i kaže naknada za povlašćene proizvođače električne energije i mislim da je to upravo novac koji ide za finansiranje nekih takvih projekata, da kažem možda u neke privatne džepove i tu se radi o milijardama, ja kad sam čula, ako neću da pogrešim, mislim da je oko nekih 6 milijardi koji se prikupi svake godine. Znači mi finansiramo nekoga ko ubira profit za sebe, a šta mi imamo od toga? Zašto mi kao građani ne bismo mogli da imamo popuste prilikom solarne energije, recimo da su, čula sam da je Makedonija recimo finansira svoje građane, na neki način dobijaju popust. Plin, kaže, ne grejite se na plin, plin je jako skup u odnosu na okruženje, za naše potrebe, za naše uslove je jako skup. Da li, gde uopšte ide taj novac i šta to znači? Ja uopšte mislim da nije loše da i vi, evo, kao me... Ja sam čuo to isto i otprilike to isto da ta stavka u računu je zapravo stavka kojom se plaća energije iz tih mini hidroelektrana, a priča, zaključak koji ste izveli je sasvim nekako logičan. Da li ste nam dobru ideju da konkretno tu stavku proverimo, jer sam i ja to čuo, ko pravi te mini hidroelektrane ili ko ima profit? Pa mislim, ja sam čula ko, ne bi sada da iznosi, mislim... Stvarno je neverovatno ko pravi, mislim, stvarno je strašno, ali ajde, neću da ide, to kaže, neprovereno. Hvala vam svakako, ali sigurno da Danko nema ništa protiv solarnih panela i tog vida energije ili ti vetrogeneratora. Mad vetrogeneratori na planini, ja moram da kažem, ima jedan na bestoj kobili. Ok, ali nekako i oni ruže planinu. Ja... možda sam strog, ali nije ovo mesto da iznosi svoje mišljenje. Generalno sam i protiv toga na planinama vetrogenera. Ne znam da li ste vi. Evo, sad ću da kažem. Vrlo jednostavno. Znači, solarni paneli su za nas najprihvatljiviji. To jeste, ta svakoća. I oni prvo da pokrijemo sve krovove. Znači, sve krovove u naseljenim mestima da pokrijemo, pa ako to nije dovoljno, onda ćemo da krenemo malo i u prirodu. A zavod će da izda uslove tamo gde je moguće. Vetrogeneratori su takođe veliki problem, moram da kažem, zato što vetrogeneratorima treba vetar,
a vetar se nalazi i vetrogeneratori se postavljaju na tim vazdušnim koridorima, a tim vazdušnim koridorima idu i ptice selice. I vetrogeneratori predstavljaju veliki problem za ptice selice, zato što one nisu navikle da gledaju ovako pravo ili da gledaju gore, nego gledaju dole, jer tu njima su reke, putevi, planine, orijentacija prilikom letenja i tako leteći nailaze na vetrogeneratore koje ih jednostavno ubijaju. Tako da vetrogeneratori za nas nisu jedno od povoljnih rešenja. Postoje mesta gde mogu da se postave, ali takođe treba posebna studija i za vetrogeneratore. Da, mogu vetrogeneratori dovoljno tamo gde je košarsko područje, mislim, gde je ravnica, baš na ovim planinama našim, ne znam koliko i vetra ima i opravdanosti, ali solarna energija je tu nešto na što će u budućnosti i tekako da se računa. Pa evo, sad sam se setio pre par dana, jedan moj drugar me zove, kaže, ovo mora da snimiš. Jedan čovek na Viniku je odlučio da koristi sve obnovljive vidove energije, vodu zagreva na onaj način preko buradi, kaže, napravio solarne panele, imaće struju, sasvim dovoljnu za život i, boga mi, kad budem ugrabio malo slobodnog vremena za te aktivnosti, napravit ću i tu priču. Danko, hvala na gostovanju i na razgovoru. Hvala i vam. Na pojašnjenju pre svega kakva je uloga zavoda i drago mi je da sam to čuo, da ste tamo gde je narod uvek na braniku prirode. Hvala. Ostanite sa nama, dragi prijatelji, malo muzike. Da, bit će tu Parni Valjak i njihov poslednji hit i ono, pesma koja se rado sluša na radiostanicama Otkuti pravo u trećem satu. Nas takođe očekuje zanimljiv program i nadam se i verujem zanimljivi gosti. Budite sa nama.